Mariću, kada je reč o gej paradi, kada je već pomenuo gej paradu, ja kao kuma... A, gej parada tek. Tek gej parada. Ja kao kuma poslednjeg gej prajda u Beogradu mogu da kažem da poštovati, samo malo, poštovati ljudska prava jeste nešto što nas može da približi svetu gde se to odavno poštovati. Gde su ugrožene njihove ljudske prava? Vrlo su, vrlo su ugrožene. Jer imaš negde da odeš na posao... Živimo vrlo homofobno. Pa ne, nego su oni, bre, oni su iznad nas, bre. Pa gde piše kad ide da traži posao? Piše da si peder. Ne piše nigde. Nije stvar u tome. Ima nagrad. Da li su ti peder ili ne? A što ne napravimo mi paradu? Ba, ali da... A što ne imamo mi paradu? Sačekaj, kakva zamena teza? Ali zamisli da piše da je peder. Pa ne bi ga niko primio nigde. Pa nigde ga ne pita niko. On bi bio zakon. Ne pita ga niko. Pa šta je ugroženo kod njegovno? Pa čekaj. A šta je onda problem ako je neko peder? Pa kod njih je mozak. Ali zašto je onda problem ako je neko peder? Pa nije problem. A misliš da oni nemaju problem? Pa nije problem, ja ne znam. Oni nemaju, ti to su izmišljeni problemi. Oni imaju problem, zašto im gledaju da se gledaju s jebom ulicima. Pa ovde žene nemaju... Aco, brate. A, malo. Oni imaju problem. Aco, pa ovde žene nemaju ista prava. Oni imaju problem, zato... Ovde žene nemaju ista prava kao muškarci, a kao LGBT populacija. Oni imaju problem zato Ko se gleda u Cirihu? U Srbiji gde je normalno da Čale tuče Kevu, a nije normalno da se... U Cirihu sam na paradi gledao, u Cirihu kako se ne izmiriš, jebu pederi na kamionu. E, ovde se neće jebati, to ti ja kažem. I moja djeca neće gleda pedera s jebu na kamionu. Laj, laj, maco, laj, laj, laj. Čekaj, gde si ti to gledao? U Cirihu. U Cirihu, i to sam naravno išao sam da radim normalnu stvar. U odnosu na sve ove, ne mišljam... Svišno menjajte temu, nemoj da bude ovde problema. Ostavite pedere da budu pederi, straight ljude neka budu straight, svako... Ostavljamo pedere da budu pederi u svoja četiri zida. Zašto? U svoja četiri zida. Zašto četiri zida? Isto zato kad mogu na ulici. Ali što ti ti da kažeš da, na primjer, ako sam ja peder, da moram da sedem u četiri zida, neću. Pa ne, neka se jebe u četiri zida. Nema na ulicu da izađe. Ali oni na ulici ne... A oni hoće na ulici se jebu. Oni nemaju seks na ulici. Oni traže pravo na ulici. Nas da jebu, pa nećemo. Ma ko će tebe da jebe? Ti nisi nikova ciljna grupa, aco. Što sta? Ali oni spidi ovako. Nemam ništa protiv homoseksualaca. Traže prava koje... Ajmo mi. Traže prava koje nisu oduzeli. Žene nemaju svoja prava. Aj, vrađite se. Posanac, ajde. Vraćamo emisiju u normalne tokove. Pogledajte. Kamionima ne zabrinam. Mariću, tražio ti gleda. E, da li smo rekli u isto vreme? Da li smo rekli tražio si grad? Ajde, vratimo, moramo se u normalan tok. Čekaj, Bosanac, vraćamo u normalan tok. Vrati se. A, Bože. Jelena! Znaš zašto se svađa? Zato što? Eba, zato što si nevaspitana, bre. Nemoj prekeska prekeska. Ne dirajte pedere. Znači, pričam ja, pa pričaš ti. Nemoj da me prekidaš i nećemo se svađati. Znači, ovako. Nemoj seks na ulici. Znači, ovako. Da, stavi, da. Ja smatram da ovde ljudi homoseksualne orijentacije nemaju ni jedan problem sa svojim ljudskim pravima. Mogu da rade šta hoće, a ne mogu da se žene. Nemoj da je prekidarska priča, bre! Nemoj bre da zezaš, bre, ajde. Znači, mogu da se žene kad hoće, ne mogu da se žene i neće moći... Ne mogu ništa, bre! Ne mogu ništa! Ne mogu da se žene, nek žive, nek se drže za ruke. Pa ti sada pišiš njihovo prava zato što ti daš sebi za pravo da govoriš šta mogu, a šta ne mogu. Mogu šta hoće. A ne mogu da usvajaju djecu. Zato što su isto ljudi kao i ti. A kako se dva pedera da usvoje djece? Ste normalna, bre? Alo, bre. Alo, bre, čemu ti priča? A kako, bre? Ko si ti da drugom čoveku daš pravo? Ja sam normalan čovjek. Da li ima pravo ili nema pravo? Pa da ima pravo, da bi joj Bog da ga rodim. Da ga rodim, a ne da ga usvojim. Ljudsko pravo na život i rad ima svako. Da ima pravo, dao bi mu Bog matericu, a ne bi mu dao guzicu. Bosanac, vrati se. Čemu bi pričao? Ne mogu se ne vrati. Nemaju ugroženo nijedno ljudsko pravo ovde. Kad traže posao, niko te ne pita si homoseksualac. Kad ideš da nešto uzmeš, da nešto kupiš, da kupiš kuću, niko te ne pita si peder, ne možeš da kupiš kuću. Prvo tome, šta je ugroženo kod njih? A jel ugrožavaju oni tebe? Ugrožavaju me. Kako, bre? Sa paradom. Molim, kako? Pa što ja ne mogu da napravim paradu? Pa pravi paradu sa paradu. Pa pravi paradu. Hoću ja paradu, hoću ja paradu. Ja da idem sad sa mojom ženom, sa ribom, da se skine goda kada se karam sa mojom ribom na kamionu i da me niko ne zna. A da me ne uhapse. Niko na paradi se ne kara, nisam. Da me ne uhapse.
Niko se na paradi ne kaže. Ja da se igram i da se svira gol. Da mi vire. I ti nemaš pravo da oduzmeš ili da daš nekom pravo. Ne može. Kako ne može? Ti ćeš da kažeš da li može. Ne može moje dete da gleda. Nenormalne stvari. O čemu ti priča? Pa tvoje dete gleda i ubijanje. I moje dete ubijanje na televiziji, pa ne znači da će sutra biti ubica. A bolje da gleda ubijanje nego jebanje u dupe.